I veliki pozdrav ljudi, ja sam Dramatični obični lik. Dobrodošli u novi video na mom kanalu. Izvinite što današnji video malo kasni. To je zato što sam malo trenirao i eto, nisam znao da je sad 23 sata, ali nema veze. Mi ćemo svakojako da krenemo da snimamo ovaj klip i da počnemo ovako. Dakle, kao što znate, juče sam uradio epizodu greške u seriji Naša mala klinika NMK Srbija, a danas ću Naša mala klinika NMK Hrvatska. Lajkujte ovaj video, subscribe se na kanal i na moj drugi kanal. Naučio sam da ostavljam link u opisu i ostavit ću link, tako da eto, počinjemo sada sa ovim videoklipom. Dakle, prva greška je u drugoj epizodi kada se pojavila majka doktora Kunića i rekla da ga poznaje više od 30 godina, a da je on njen sin. I u jednoj od sljedećih epizoda ona se ponovo pojavila, a tako isto se i pojavila epizoda kada je bio rođendan doktora Zeca. To je kao 14. februar i on je tada napunio 40 godina. I druga greška jeste u toj istoj epizodi, drugoj, klinika za hemoroide. Vrabac se na početku hvalio portiru Šemsi i doktoru Kuniću da je kupio Jaguara. I pojavio se doktor za hemoroide koji je vozio Jaguara, ali mu je ukraden. U to doba Vrabcu je ukinuta, Slavičku je ukinuta ambulanta, te mu je ukinuta ambulanta iz razloga što doktor Guzina nije imao bolji auto od njega, a Guzina je njegov šef. I nakon nekoliko minuta Kunić je pitao Kunić je pitao Slavička koliko se mi znamo. On je odgovorio 33 godine. A ovaj ga je pitao, i šta si ti želeo kad si imao samo 4 godine? A on kaže, ne znam. A on kaže, Jaguara. Znamo da Kunić ima 40 godina, što je logično da su on i Vrabac isto godište i što je logično da se oni znaju ne 33 nego 37 godina, zato što ako bi se znali 33 godine, Slavičak bi hteo Jaguara sa 7 godina. Tako da, eto, to bi bilo to iz ovog videoklipa. Nadam se da ste uživali. Vidimo se vrlo uskoro. Video na svojoj strane istine obavezno. Pozdrav!